krenemo kronološki, sinoć oko 19 časova štab za vanredne situacije dobio je poziv od meštana i bukvalno u istom trenutku se i našao na lice mesta. Mi imamo nekoliko tačaka u okviru grada Pirota gde su se pojavili problemi. Dakle, ne vanredna situacija, ne kataklizmična situacija, već problemi koji su se javili pre svega izlivanjem nekih kanala, ali naravno i problemima koji se javljaju zbog sliva voda koje su primljene na planinama, na obroncima Suve planine, Vlaške planine i tako dalje. Ono što smo mi označili kao problematično jeste situacija pre svega u selu Blato, gde se voda izlila iz jednog potoka sa jedne strane, a sa druge strane disperzivnom metodom, odnosno slivom, napunila određene kanale pored puta, prelila se na dve saobraćajnice. U istom trenutku, dakle, štab za vanredne situacije ispred grada Pirota, DVD, ekipe komunalca koje su donele i za svaki slučaj džakove sa peskom. U drugom kamionu su dovezli pesak koji je naravno postavljen na rizičnim tačkama. Tu je bila ekipa vodovoda koja je za svaki slučaj dovezla cisternu ukoliko dođe do zamućenja vode. Prva analiza, koliko ja imam informacije, pokazuje da nije bilo zamućenja, sada se radi druga. Za svaki slučaj, kažem, je cisterna pored mesne zajednice i dalje postavljena i ljudi se služe sa njom. Do kasnu noć svi naši ljudi su bili na terenu i pružali pomoć meštanima. Kažem, štab za vanredne situacije i sinoć i danas i u vremenu koje dolazi stoji apsolutno na raspolaganju svima. Dobili smo informacije da je i prema selu Pasjač voda odnela deo puta. Tu takođe imamo izvođača radova za urgentno održavanje i imamo informaciju da je saobraćaj na toj deonici puta uspostavljen. Naravno, situaciju pratimo. Do kasno noć, sinoć, imali smo naše predstavnike, bili smo jutros rano tamo, opet se videli sa meštanima i jednostavno analiziramo situaciju. Kao što i sami vidite, već mesec dana kiša obilno pada u raznim delovima Evrope, imaju ljudi probleme, pa eto imamo i mi u Srbiji i u Pirotu, ali moram da kažem to da je situacija apsolutno pod kontrolom, bila i sinoć i danas. Mi smo spremni da napomenem i to da dajemo informacije, iako nije vanredna situacija centralno ovde, neće niko ići po medijima, niti po društvenim mrežama i govoriti paušalne informacije. Samo ono što je provereno moramo da distribuiramo u javnost. I moram da kažem i to da smo opet sinoć imali situaciju do kasnu noć predstavnici štaba za vanredne situacije sa meštanima, a neki na društvenim mrežama pišu i dižu paniku, pozivam to da nikako ne rade. Što se tiče problema, moram da kažem da uočen još jedan problem u Temačkom polju. Stigle su mi fotografije od predsednika mesne zajednice, tamo je vodeni propust koji je napravljen, pomeren, voda ga je pomerila, poslaćemo ljudi i tamo da vidimo o čemu se radi i kako to možemo u što kraćem roku da saniramo. Ono što je sada situacija, čini mi se da u tim kanalima u blatu postoji stajaća voda. Treba da vidimo šta ćemo sa tim i naravno da pratimo prognozu. Moram da kažem i to da smo mi još pre desetak dana, Sveta Sava će malo detaljnije o tome da priča, imali sastanak štaba za vanredne situacije zato što smo videli koji je trend padavina, obnovili kanale komunikacije, napunili nekoliko desetina džakova da imamo u rezervi. Zalihe peska su još prošle godine, ja mislim, obnovljene, dakle na vreme, ukoliko dođe do nekih situacija da možemo da reagujemo. Naročito bih pohvalio spremnost svi u štabu sinoć, u toku noći i DVD koji, eto, čini našu civilnu zaštitu na kojoj smo radili u proteklim mesecima, ispostavilo se da je to itekako dobro. Oni su juče radili kod mešta na ispumpavanje vode iz podruma gde se to desilo i mislim da
Za sada je situacija pod kontrolom i da nema prevelikih oštećenja. Bilo je nekoliko izliva vode u podrumskim prostorijama, suterenskim prostorijama. Čujem da je u dve kuće malo voda prodrla u stambeni deo. To još uvijek nisu zvanična situacija, ali ono što smo danas videli, lica i stvari su za sada bezbedne.